A počela je i 14. NS bike sezona, a tim povodom Novosadski parking servis uveo je nekoliko novina, pa eto možda se i biciklom, ako se negde ide, da nije daleko. Dobro, mada ne treba piti ali opet i za to važi da, i alkohol. Da. A, da, ali svakako je biciklo prevozno sredstvo koje je zgodno ako ste u gradskoj sredini. A da se vratimo na ovu temu, NS bike sezona, reč je zapravo o zameni starih korisničkih kartica za nove, ali i uveden je dodatni sistem plaćanja prilikom iznajmljivanja bicikala. Zamena kartica je i dobra prilika da se evidentira koliki je broj aktivnih korisnika, s obzirom na to da ih je trenutno registrovano oko 6.000. Kako će taj novi sistem plaćanja, ali i kako će parking servis funkcionisati tokom praznika, saznemo od našeg Nemanje Popadića. Nemanja, dobro jutro, još jednom reci nam kakva je procedura. Dobro jutro još jednom. Pa mogu vam reći da je procedura zaista jednostavna i neće se mnogo menjati u odnosu na stari sistem. Reč je zapravo o jednom dopunjenom sistemu, ali to će nam sve objasniti ovog jutra Radovan Jeknić. Radovane, dobro jutro vam želim, pa malo ako možete nam pojasnite u kakvom je to novom sistemu naplate, doplate zapravo reč. Dobro jutro. O sistemu doplate za parkiranje, ako se dobro razumemo, jel da? Kontrolu... Za NS bike sistem. Za NS bike, ne radi se o novom sistemu, radi se o dopunjenom sistemu koji će negde omogućiti građanima da lakše koriste NS bike sistem. Oni koji to rade svake godine, ovo je 14. sezona, sigurno će se obradovati. Dakle, ranije smo prilikom preuzimanja bicikala na stanicama, kojih inače ima 15 u gradu koje su u funkciji, ubacivali korisničku karticu i tu je znalo da dođe do problema da se kartica ne vrati, da kao na bankomatima, u ostalom imamo ta iskustva, i radi se o kartici, novoj kartici koja radi beskontaktno, dakle samo je prislonimo na automat, nemamo dakle nikakvo ubacivanje, i omogućili smo ovom promenom i plaćanje u e-banking sistemu. Dakle, možete platiti dopunu i za gotovinu, dakle na automatu na stanici, ali to možete da uradite i elektronskim putem. To je ono što negde olakšava plaćanje korišćenja bicikala u NS bike sistemu. Dakle, o tome se radi, i negde bi ja apelovao na sve one koji imaju stare korisničke kartice, a njih ima poprilično, da promene stare kartice u nove. Taj proces je u toku i mi svakodnevno menjamo stare kartice za nove, to je besplatno naravno, tako da bi mogli da koriste sistem NS bike sistem i da u ovim nekim prethodnim lepim danima, kako najavljuju, mogu da koriste bicikli kao neko alternativno prevozno sredstvo po gradu. Ako se ne varam, prethodne godine ste nabavili oko 150 novih bicikala, pa kako Novosađani reaguju na to, da li vole da ih koriste? Tako je, i ovo je bila prilika kada ljudi menjaju, znači korisnici koji voze, provereno voze bicikle iz ovog sistema. Jedno od naših pitanja je uvijek da li ste zadovoljni tim novim biciklima, i izgleda da smo pogodili. I jesu, jer ovi bicikli su stvarno i kvalitetni i bezbedni pre svega, što nam je negde jako važno. Tako da tih novih 150 bicikla koje su prošle godine ubačeni u sistem jako dobro funkcionišu. Mi naravno pratimo stanje, tako da uvek možemo nešto i da se popravi, odnosno da se servisira bicikli ako je u nekom lošijem stanju, ali negde koristim priliku da se zahvalim svim onim koji koriste bicikle, da to rade veoma odgovorno, na jedan kulturan način, nemamo nikakvih problema, nemamo kvarova, nemamo popravki, nemamo krađa, naravno to već odavno nemamo, tako da je negde sistem u ovoj novoj sezoni, 14. po redu, bi trebalo da funkcioniše negde na dobrobit svih onih koji voze bicikle, a mi negde propagiramo tu priču tog nekog alternativnog prevoza po gradu, i na taj način omogućavamo ljudima, motivišemo ih da voze bicikle, pa i oni koji voze svoje bicikle, mi postavljamo držače, one male parkinge za bicikle po celom gradu, na lokacijama, najžešće na lokacijama koje nam sugerišu građani. Dakle, tamo gde je njima i potrebno, pa i to je jedan od načina da što više vozimo bicikle, a da evo na neki način smanjimo pritisak na parking mesta, i naravno da negde razmišljamo i o toj eko
ekoefektima svega toga. E sad ono što interesuje posebno naše sugrađane, kako će parking servis raditi tokom praznika? Da li će se uopšte i naplaćivati parking? Pa to je ono uobičajena priča. Dakle, u toku državnih praznika mi ne naplaćujemo parkiranje. U zoni naplate, u sistemu zone naplate neće biti naplate parkiranja ni za ove praznike. Od 1. maja, dakle, je parkiranje džabe, pa sve do 7. maja, dakle, svi ovi praznici, i uskršnji i prvomajski praznici, neće se naplaćivati parkiranje. Da li imate neke radove koji su u toku, da li gradite neka nova parkirališta? Pa evo, mi, uvek vam je ono koliko para, toliko muzike. Koliko god ima sredstava, mi svake godine, kao što ste primetili, ili rekonstruišemo stara ili gradimo neka nova parking mesta. Uvek u tim rekonstrukcijama dođe do nekog planskog proširenja, pa dobijemo koje mesto i više. Najverovatnije, prvi neki poslovi će biti na Bulevaru Oslobođenja, dakle, nastavljamo onu priču rekonstrukcije parkinga na Bulevaru Oslobođenja, i to od Futoške ulice, dakle, od Futoške pijace pa negde do raskrce sa ulicom Maksima Gorkog. Radit ćemo neke stvari na limanu i onda o tom potom da vidimo koliko će biti sredstava, pa ćemo sigurno leto provesti negde radno, opet u želji da pomognemo građanima da se lakše parkiraju ili da nađu to famozno mesto za parking. Radovane, hvala vam puno što ste govorili za jutarnji program. Hvala i vama i želim vam sve najbolje za praznike i jedne i druge. Hvala, hvala takođe. Eto, čuli ste, kao što smo sada upravo razgovarali, parking se neće naplaćivati od 1. pa do 7. maja. To je ono, mislim, što će najviše obradovati naše sugrađane, kao i goste koji dolaze u Novi Sad. Studio. Hvala Nemanji. Eto, lepa vest za one koji ostaju tokom praznika u gradu. Parking se neće naplaćivati.